Evo, ako ljudi stvari o Assassin's Creed Trojici, to se radi su o Assassin's Creed Trojici i želi bi se vama da podelim ovu misiju. Dosta je zanimljiva. I pokušao sam jednom da je pređem, ali nisam uspeo. Iz razloga što nisam znao da ne sam biti otkriven. Jer trebam da stignem do tamo, vidite, ona dva kampa, da oslobodim nedužne civile. Zajedno sa ovim mojim prerušenim ljudima, ali ne smemo biti otkriveni uopšte. Inače, jednom sam failao ovu misiju, nadam se da ću sad uspjeti da pređem. Sada ćemo da vidimo. Možemo mi ubiti ovde neke ljude, ali da to bude tiho, ono, kao pravi asasin, ali... Evo vidite, baš na ovakav način. Ali, oni to lako otkriju. Je dosta, dosta teško. E sada ne znam, malo pre sam bio na ovaj kamp od 43 metra i bio sam otkriven. Sada ću probati da odem prvo da oslobodim ove civile ovamo. Sada ćemo da vidimo da li može nešto se uradi ovde. Ovako, zauzeli smo dobar položaj. Ali ne smemo da ubijemo pred civilima, zato što će oni podići galamu i tu ćemo biti otkriveni. Op. Ovo je ovdje mi video. Biće nezgodno ako dođe. Samo da pogledam. Tu je čuva. Kako da ga rešimo sad? Samo da pogledam. Ne sme da bude blizu svojih ljudi jer će da nas otkriju. Tako ću probati da gubim na silent način. Sada vidimo šta i kako. Aha. On ima ovde kamp izgleda. Sad im da li mogu da vidim sa kim je tu, ovo je nezgodno sad. Sad moramo da budemo brzi. Sad moramo odmah da bežemo na drugu stranu. Jer će oni otkriti ovo ubistvo sigurno. Moramo biti brzi. Evo ovo jedan, mi se je otkrio. Trčimo nazad. Evo ga drugi kamp. E sada na brodu imamo osjećaj da će biti najteže. Ali kako da to odradim ne znam. Sada vidimo. Evo vidite, otkrili su ono tamo ubistvo. Prvo. Vrše neku raspravu. I sada odavde ne mogu da priđem zato što će mi vidjeti ovi njihovi. Moramo kroz vodu. Nadam se da je dobar klinač. E sad, vidit će nas onaj. Moramo da sačekamo da okreni leđa i onda ćemo da izletimo da kupimo na silent način. Ili ovako jednostavno, ovako. Sad samo sekundu. Ovdje se je mirno, sad da brod. Možda i najteže do sada. Ne znam kako da priđem do tamo, možda ima još neko gore. Nisam išao da vidim. Sad ćemo da provjerimo. Ovdje su dva čovjeka. Staćemo iza ovoga. Ne mogu da ih ubijem jer ako priđem jednom vidjet će mi drugi i onda ću da budem otkriven. Šta je sa druge strane? Ali otkriven sam, da.